Ja bih samo zamolila gospođu iz predstavnika iz biblioteke da nam kaže koju reč. Dobro večer, želim. Moje ime je Rita Flejs, radim u Gradskoj biblioteci, u Staroj Redkoj-knjizi i na zavičajnom odeljenju. Ovog puta ja vas pozdravljam. Čast mi je da vam poželim srećan i uspešan susret povodom vašeg rođendana, vašeg zajedničkog rada, već 22 godine. Ujedno smatram da je ovo čast za našu kuću što to upravo ovde proslavljate, budući da je to glavna tema našeg rada, odnosno književni rad, književno stvaralaštvo u bilo koje vrsti pisanja, tako da vaša umetnička dela su ukrasi i najvrednije ono što imamo u našoj biblioteci, posebno što je to trenutno živa reč. Ja se zahvaljujem i želim vam ugodnu večer. Hvala vam. Dame i gospodo, poštovani posetioci, dragi prijatelji, dobroveče svima. Pozdravljam vas i želim srdečnu dobrodošlicu na 22. poetsko-muzički program pod već poznatim nazivom Orfej u svome gradu. Pozdravila bih posebno gošću iz Budimpešte, a želela sam da bude tu i gospodin Simo Golubović, jedan od osnivača kluba pesnika Orfej, ali ne vidim ga ovde, možda će se još pridružiti. Kada smo 22. novembra daleke 1995. godine nas 17 zadovoljenika u stihove osnovali klub Orfej, nismo ni sanjali da će on trajati ovoliko dugo. Jednostavno, želeli smo da se okupimo, svi mi koji razmišljamo o stihovima, rimama, stihovima, koji mogu da kritikuju, hvale jedni druge bez da misli, govorili pesme jedni drugima, uživali u tome i moram priznati, bili smo pomalo bledi. A eto večeras, 22 godine kasnije, naši programi su se proširili, ljubitelji poezije su ih zavoleli i zato klub pesnika Orfej već dugo godina nazad, jedno večer u godini, ono najsvečanije, posvećuje svome gradu, svojim sugrađanima, prijateljima koji već godinama prate naš rad i naravno i onima koji su večeras prvi put za nama, programom koji nosi naziv Orfej u svome gradu. Osjećam potrebu da pozdravim i one naše članove i simpatizere koji su iz zdravstvenih i drugih razloga fizički sprečeni da budu tu, ali su zato u mislima s nama. Iskreno se nadam da ćete se osjećati prijatno i u ovom novom ambijentu naše gradske biblioteke, jer smo zadnjih godina ovaj svečani program održavali u Srpskom kulturnom centru. No ja bih se, ako dozvolite, našalila na račun Orfeja naslovom jednog starog divnog filma. Lesi se vraća kuće. A zašto? Naime, program Orfej u svome gradu prvi put smo izveli baš ovde, u biblioteci, a muzički gosti su nam bili sledbenici Douglas Fairhaje, dr. Josip Stanić, Tamara Babić, čuvari tradicije, Mihajlo Ivančikin i mnogi drugi muzičari. Iskreno rečeno, ne bih se ni mogla setiti, neka mi oni oproste. Dakle, mi smo ponovo ovde, mi smo ih započeli, istina, ambijent se osavremenio, oplemenio i dobio izgled ovo zdanje i koje ovo zdanje zaslužuje. Eto, ja toliko o ovoj zaista velikoj promeni, koja nadam se neće umanjiti svečanu atmosferu našeg 22. rođendana. Nadam se također da ćete uživati u lepim stihovima, isto tako u lepoj muzici, koja je neizbežan i važan pratilac poezije. Poeziju našeg pesnika pratit će na gitari Milan Tovčegić, inače kantautor, pevač, učesnik poznatog subotičkog festivala Ljubavi i vina, a pomagat ću pomalo i Ana Gašparić. Pozivam sada pesnikinju Elviru Petrekanić da nam se obrati na mađarskom jeziku. Elvira, izvolite. Jó estét kívánok! Szeretettel üdvözöljük Önöket eme ünnepségen. Igen, ismét a Szabadkai Orfeusz költői
Társaság ünnepli a 22. születésnapját. Hát, mit mondjak? Ezek a számok szemtelenül fiatalok egy emberi életben. Ám egy költőtársaság fennállásában nem kevés. Ez idő alatt sokan írtak verset, sokan gyönyörűeket is az Orpheus égisze alatt. Hiába a szabadkaiak poéta lelkűek. Ezért Orpheus a városának cím alatt hallunk ma este is sok verset, zenei számokkal tarkítva. Tőlem ennyi. Köszönöm szíves figyelmüket, további jó szórakozást. Dobro večer svima. Pozdravljam vas ispred pesničkog kluba Orfej i veoma mi je drago što vas vidim u ovolikom broju. Natalija je u samom uvodu rekla mnogo toga o našem klubu, ja ne bih ponavljala, želim samo da čestitam rođendan svim Orfejevcima i svim onima koji su ljubitelji i poštovalci poezije, kao i da se zahvalim Nataliji Janić i Teji Bilfan, bez njih dve, verujte mi, ovoga večeras ne bi ni bilo, tako da veliku zahvalnost dugujem njima dvema, što su u stvari omogućile da do ovoga večeras dođe. Idu nam praznici, ovo je sjajna prilika da vam poželim sve najbolje i da počeš od večeras uživate u ovim decembarskim danima i sve najbolje, prijetno. Lica više
na maske liče, istina odavno ne postoji. Ja ti kažem, prijatelju, da samo pesma dobro ti stoji. Zato piši, piši mnogo i lepo. Miluj stihove perom svojim, dok još nas poeta ima. U svetu svom ničeg se ne bojim. Zove Jesam li čovjek? Pitanje teško sa mnom luta, željno u kriku da se rodi i biva nasred svakoga puta, jer neminovno mu svaki vodi. Odnekud neznano izvire čudno, iz nekih dubina njedara mojih, pa meni životom sada odsudno, jer s dušom čvrsto zagrljeno stoji. Kao optužbu u sebi ga nosim i upirem njime u nebo i u Boga, a trnje tražim nogama bosim, da spoznam imam li Boga svoga. Kako dečim okom zver da vidim i užas kroz strašnu sliku da slutim, a da se zbog toga i ne postidim i samo nemo da odćutim. Ta patnja što Božjom suzom se meri, ako kolevku u toplom srcu ne nađe, kroz prostor samo će da zatreperi i u vremenskom trenu u mrak da zađe. Što se ne sanja, nije se ni snilo. Ako ne procveta, nije se ni rodilo. Što nije volelo, nije ga ni bilo. Ako se ne pamti, nije se ni zbilo. I sada, evo me nepozvanog tu, s dušom u grlu naspram tebe, na ovom mučnom, svekolikom putu, okovan večnom krivicom ispred sebe. Skidam na tren breme što pitanje ima, u nadi da postoji neko ko odgovor će dati. Koja dubina kajanja nad usnulim senima dovoljna je da čovekom mogu se zvati. Subotica, Subotica Paulica, Subotica je moj grad, ima srce, ima dušu, ima staru gradsku kuću, imala je neimara, svetačkog duha i dara, i krov joj šara, oblak i golub joj je drug, neimaru, i ja pesmom odužujem ti dug. Játék. Az összes játék közül az élet nem lehet csak egyszerre játszani. Ez a játék nem akarás kérdése. Minden halandó részt vesz benne. Egyedül nem játszható. Valahogyan egymás életét keresztezve lehet benne haladni előre. A játék győztese, aki végül eljut az ismeretlen végtelenbe. Játék közben jönnek elő a fordulatos titkok. Ettől lehet néha boldognak lenni, hűségesen, szívből szeretni és szeretve lenni. Ám itt vannak a csalódottságok, tragédiák, boldogtalanságok. És meg annyi válfaja kivéthetetlennek. Ebben a játékban senki nem volt még soha makulátlanul boldog. Ezért van az, hogy az ember jó, de az élet nem tökéletes. Na stoletnom stablu ogoljenom ptica u gnezdu, nemir je slama. Kako da se spokojno svije na jedinom mestu što joj je dom, uplašena i često sama, dok gravljivcima stalno je meta. A ništa drugo želela nije sem nesputanog slobodnog leta. A bitan je let, jedino let, sve drugo kao da nije ništa, živi za let, samo za let, do zadnjeg melem utočišta. Želi se vinuti u nebesa, visoko, široko i duboko, sve je poželjela ogrliti,
raskoš prirode, zemlje čudesa, baš sve lepote što nudi svet i smestiti zauvek u svoje oko, u duše trezor, pažljivo skriti, života šareni koloplet. I opet let, taj divni let, jer drugo se ne računa ništa i samo let i uvek let do zadnjeg melen konačišta. U grudima njenim tuge je tište. Pune se besmrtnom lepotom zvezda, da malo je ono što želi i treba i što je duša jeca je mište. Ne želi tuđeg blaga ni gnezda, tek mali prostor pod svodom neba. Zna da nipošto ne sme stati i ništa je ne sme snagu skršiti sve dok je prožima zemljino bilo, jer ako se nazad sunovrati, ko da je nikada nije ni bilo. Sa zebnjom pomisli gde će završiti. Jedne će noći za tragom zvijezda konačno doći do nebeskog gnezda. Ukočena u živo blato uranjam, až daje nemilosti čujem, a ja bih sunce da milujem. Na trepavice mi se popnite, lica da vam ne vidim, jer ja se dušom divim. I glođite se, ujedajte, ja i onda telesno opstajem. Trepavice moje vas i onako ne broje, kažu, dosta je. Prihode života utelovljena u okove matriksa, bezlična lica, pajalci, klovnovi, beznotna žica, klodovi ljudske vrste, šeretski najavljuju kraj. Lopta života, nebesko plava, poslata je da spava. Krivulja života, matriksom ogrešena, prkos je još uvek nerešena. Hvala. Tebi moja
hleba, kad lice bledi u skoru hleba, jer nisam roda bogatog. Sad opet u meni vihor se sprema, da uzdisaj ponese u beskrajni žal. Iskricu štotinja u meni pokrio je morski val. Duboki valovi pesmu mi odneli, da s njom igraju, a ja na obali čekam da se stišaju. Sad ljuti otkan, ne uzdisaje prostire po stazi. Ja previrem reči mazne, prolaznik da ne zgazi. Negdje u meni duboko iz hladina roda poetskog, nalet vihora razmahuje maglu, ali nigde roda bogatog. I tek pred zoru bura se stiša, pesma se rodi, iznenada koledna kiša. Naša ljubav je lepa. Ona ima veliko srce i toplu dušu. Ona vidi, čuje, osjeća, diše. Naša ljubav zna, samo tako, onako. Osjeća, saosjeća, kaže i kada ćuti. A fiam, aki korábhoz képest testben és lélekben fiatal maradt, aki gyermekien aggódó, figyelmesen gondoskodó, sármos egy pasas. Ő a fiam, aki szívből gyűlöl minden lelki aberráltat, kik másokon zsarnokoskodnak, aki megveti az emberi bunkóságot, a felfukalkodottságot, ő is a fiam. Kinek társaságában olykor alapkirálynőnek éreztem magam. Aki veszekedni is csak úgy tud, hogy annak értelme van. Ő az én fiam. Aki élményeit úgy tudja átadni, hogy azt te is átéled magad. Én meg csak ámulva, büszkén csodálom őt, az én fiamat. Dilemma. Pillanatok a hófehér légben, a letisztult puha semmiségben, körülölelő didergő melegségben, számtalan kiüvöltött néma semmékben. Pillanatok a dübörgő zajos éjben, szennytől áztatott kemény álomképben, magához láncoló forró vesztetésben, a benneteket nincs telenségben. Pillanatok a megbékélt létben, a középút egy szürke szegletében. Szokni kívánó, meghittnek vágyó, foglyulesett átlagos semmiségben. Budemo i naslov, ali radimo na tome. Pusti, sama ću, najbolje umem. Neki se reke ne daju premostiti. Bajka sam koju ni sama ne razumem. Kako bi me ti mogao razumeti? Svilo na nebo nad čelom nosim, ulujem noću po ugovima straha. Livade korova sama kosim, koliko je drčna, toliko i plaha. Svoje nemire ko bisere čuvam, još bih životu prkosa nanela, nisam od onih što se sklanjaju, još jače izniknem iz pepela. I zato ću sama, najbolje umem. Mostovi nisu za svaku reku. Bajka sam koju ni sama ne razumem, ali se uvek radujem čoveku. Jacques Prévert, ta ljubav tako silna, tako oče, tako drhta, tako nežna. Ta ljubav lepa kao dan i ružna kao vreme. Ta ljubav tako stvarna. Ta ljubav
drhteći od straha kao dete u mraku. A tako sigurna u sebe, kao neki spokojni čovek u srednoći. Ta ljubav koja je izazivala strah kod drugih. Gonila ih da govore i primoravala da blede. Ta ljubav cijela cacata. Još toliko živa, a sva ozare. To je tvoja ljubav. To je moja ljubav. Ona koja je bila. To osjećanje je još uvek novo i nije se izmenilo. Toliko stvarno, kao neka biljka. Toliko drhtavo, kao neka ptica. Toliko toplo i živo, kao leto. Možemo oboje otići i vratiti se. Možemo oboje otići i vratiti se. Možemo zaboraviti, zaspati, probuditi se, patiti i bditi. Pa opet zaspati, sanjati i smrt. Zatim probuditi se, osmehnuti se, smejati se i podmladiti se. Naša ljubav zastaje tu. Tvrdoglava kao magare. Živa kao želja. Svirepo kao sećanje, hladna kao kajanje. Nežna kao uspeh. Hladna kao mermer. Lepa kao dan. Nežna kao dete. Gleda nas, smešeći se. I kazuje mnogo, ne govoreći ništa. A ja je slušam drhteći i vičem. Vičem za tebe. Vičem za sebe. I preklinjem te. Za tebe, za sebe i za sve koji se vole. I koji su se voleli. Da, ja im vičem. Vičem za tebe, za sebe i za sve druge. Da ne znam. Ostani tu, tu gde si bila. Tu ostani. Ne pomiči se, ne idi. Mi koji smo voleli, nismo te zaboravili. Ali ti nas ne zaboravi. Jer nemamo drugog do tebe na zemlji. Ne dopusti nam da postanemo hladni. Da se udaljavamo sve više. Odemo gde? Daj nam znak da si živa. A mnogo kasnije, na ivici nekog šipraža. U šumi uspomena, iskrsni odjednom. Pruži nam ruku i spasi nas. Bravo. Balansiraš ruglu oka, ni da kapneš, ni da ostaneš,
nadajući se da ću izgnanika moga srca vratiti i ti nećeš morati kapnuti, ni kliznuti ni s moje vrele obraze, ni okusiti krajičak mojih usana, koje su poprimile gorak ukus bez dodira njegovih. Suzo moja isplakana, oprosti što odolevam, što te trepavicama zadržavam, tim tankim nitima kojima skrivam oči, stiskam srce nevidljivim kopčama da ne popusti, da duši ne dopusti krah, neizrečene zakletve na mestu koje se u mislima piše velikim slovima, koje se izgovara šapatom. Suzo moja neisplakana, ako se ikada usudim da te pustim, ako ikada skliznaš niz moje vrele obraze, zaustavi se, ostani u uglu usana, što postaše gorke, bez dodira njegovih. Igram se. Ruke sam ti nežno spustila na lice. Prsti lagano obrvama klize. Na obrazu levom nacrtam srce, a na desno napišem ime. Polako ih spustim do tvojih usana. Malo klize po četinastoj bradi, desna se nežno oko vrata svije, leva nastavi rukom da ti putuje. Prestaje igra mojih prstiju. Levi dlan na licu ti ostaje, iako ne vidim te, osjećam, tvoj osmeh ne prestaje. Kövér ember tűnődései. Milyen sok lenne a diétám fele, melybe még ne fogtam volna bele. Terített roskadós védasztal engem mindig is marasztal. Nem igaz az, hogy így érzem jól magam, az eredmény 120 kg. Délfelé már kihagy az emlékezetem, mert úgy érzem, ma még nem ettem. Mindig feleségem juttatja eszembe, mi mindent ettem aznap is reggelre. Tiszteld az asszonyod, ne kíméld magad, megmondja, tenned mit kell és mit szabad. Elved, hogy az ebéd legyen kiadós, inkább vacsorámmal maradok adós. Milyen sokszor ezt be is tartom félig, nagyon hősérsen tűrök egész éjfélig. Ilyenkor aztán észre sem vettem, gondtalanul és önfeledten ettem. Utána aztán elfog a lelkifurdalás, étrendem már megint nem volt diétás. Hogy ezt helyrehozzam, mit tehetnék más, legjobb, ha megeszek még valami diétást. Próbáltam már azt is, hogy sötétben ettem, arra gondoltam, így feleségem nem értettem. Diétámhoz feleségem akarata drága kincs, mert akarat, az bennem egy fikasznyi sincs. Ám a diéta nekem sok energiámba kerül, sajnos sokszor még a felesem sikerül. Fogyás közben lehet azt kellene tenni, szíjamat egy gukkal rövidebbre venni. Ha igaz, az lenne a dolog titka, hogy kilóim ne jöjjenek vissza. Találhatunk ám jó tanácsot bőven, születnek ezek sok elhízott főben, többet kell mozogni, azt mondják, én gyomromnak adok több munkát. Járjál sétálni, azt oly ritkán teszem, inkább sűrű az evésen jár eszem. Egyél változatosan mindenek felett, változatosabban ennél már nem lehet. Édesre sósabb, savanyút, majd keserűt, nehogy ezt kiváltson bárkiben derűt. Gyomrommal van baj, gondoltam nagyot, mivel hogy mindig olyan éhes vagyok. Elmentem orvoshoz, hogy mit mond ő, mivel hogy mindig egészségem volt a fő, gyomromnak szerencsére nincs baja, orvosi ajánlat a felére csökkentett kaja. Maradjunk az orvosi bölcs tanácsnál, mivel többet ér a legjobb szakácsnál, asztalomon az étel lehet bármilyen tömeg,
lehetőleg azt más és ne én tegyen meg. Egy tanulság, mely melegen ajánlott, kövértől ne fogadj el diétás tanácsot. Pročitat ću vam jednu poemu. Sluga svoga vremena. Mladost mu prođe radeći vazda teške poslove kod mnogih gazda, ne štedeći sebe ni mladost svoju za šaku para i bednu proju. Od rane zore do mrklog mraka rad je trajao bez prestanka. Po suncu, vetru, kiši, snegu, spavajući te miševi se legu. Tako dočekaj kraj radnoga veka, kad uhvati ga i bolest neka. Noge klecaju, snaga se ruši, sve je crno u njegovoj duši. Pritislo srce, čemer i jad, samoća, nemoć, tuga i glad. Nad njime samo orao kruži, nikog nema, ni vode da mu pruži. Prebira misli, unazad vraća. Ko će za život njemu da plaća? Prenu ga istina što će da radi, ako već neće da umre od gladi. Prositi mora, čujete ljudi, ote se krik iz starački grudi. Nikada, nikada razum uzbori, dok ognjem paklenim dušom ugori. Nikada, nikada prositi neću koricu kruha, rađe umreću. Trgoše suze od teške muke, dok krši i lomi uvele ruke. Umor ga svlada, polako diše, srce kuca sve tiše i tiše. U zadnji uzdah klonu glava i osta vječno mirno da spava. Ima li pravde na ovome svijetu kad doživi takvu sudbinu kletu? Drvoredima je nanošena šteta ravnodušjem ekosnenih paradnih vedeta. Svanuće nam procvatog obećalo od prolećnih do jesenjih dana, svedoci smo nešto se desilo. Proleto su čuvane mladice od hororskih trimer kosilice sa kopanjem i plevljenjem trave, da sadnice ostanu razgranate zdrave. Zatim letos, pre jeseni rane, saniraše mnoge teške rane kod stabala gradskih drvoreda. Tako redom, pri nastupu ekonomnih ljudi, ekološka epoha uspešno se budi. Čast što sam tu i evo da iskoristim priliku, kako je rekla ambasador, jesam Svetske unije pesnika, odnedavno je sekretar, pa evo plaketu jednu pesničkom klubu Orfej za međunarodnu saradnju u svetu poezije i kulture sa današnjim danom. A ovo je od delegacije Srbije, znači ovo je Svetska unija, ovo je delegacija Srbije, Natalija Janić, za isto tako međunarodnu saradnju i uspehe u kulturi. Hvala. Odaziv. Pozvana, odazivam se nemuštim glasovima, odlazim u susret ispitanim putevima, ne bojim se trnja, jer i Isus je krunom prkosio ljudima u vremenu kojega nije razumeo. Lutam, kao i svaka lutalica, nesrećena od prolaznika, pokrivena nebom i obrnuta sirotinjom. Ne stidim se, jer čemu ponosa koji duša gladna, a telo prazno. Pronalazimo nas, upetljavamo u trnje, punimo nadom i volimo sve ožiljke prošlosti, množimo se u sirotinji kao prosjeci bogati verom.
Sestrice, dragi prijatelji, nadamo se da ste uživali u stihovima i muzici i da ćete se sa naše rođendanske proslave pomenuti što sa ovog liturgijske. Hvala svima vama što ste ovo 7. decembarsko večer posvetili poeziji članova kluba pesnika Osvit. Hvala izvođačima muzičkog programa, devojačkom horu i nastavnici Ireni Kovačev, Ani Gašparić i Milanu Topčeviću. Hvala upravi Gradske biblioteke na ukazanom gostoprimstvu i na kraju neizostavno hvala potpredsednici kluba Teji Irfan na angažovanju i saradnji u sveukupnoj organizaciji naše rođendanske svečanosti.